oko 50.000 porodica živi od građevinarstva u Novom Sadu. Dan građevinara, zato smo ujedno hteli da obiđemo negde gde su naši građevinari prisutni, da im čestitamo ovaj veliki praznik za njih. Izvođači su baš odmakli sa svojim radovima. Rok im je bio negde sredina decembra ove godine da završe radove. Danas mi kažu da će biti oktobar, kvadratura je 1324 kvadratna metra, vrednost investicije 298 miliona dinara. Drago mi da smo sačuvali i zelenilo koje je ovde postalo ranije na parceli i da ćemo dodatno još posaditi određene sadnice. Uvijek treba se radimo ako se završi nešto pre roka, kako bi naši najmlađi sugrađani mogli da u januaru 24. i krenu u zapavište ovo.